Bla. Zdravo, dragici, drugići moji. Evo nas danas u novom izdanju. U novom izdanju i šta ćemo da radimo? Već par dana ja se spremam da vama snimim neki video, ali znači vreme je napolju katastrofa. Toliko da ja ne znam, niti mi se izlazi napolje, niti mi se snima nešto, niti mi se oblači, niti mi se umiva. Znate ono, kad želite čitav dan da provedete u pidžami, tako nekako. A htela sam svašta nešto napolje da vam snimim. I sve čekam, gledam u pasulj kad će da prestane kiša, vala je dosadila svima. I onda se setim jedne stvari. U stvari ta stvar mene prati. Te izjave mene prate već i dosta dugo. I ali nikako se ja nisam odvažila na taj korak. Svi vole da gledaju, na primjer, kako slikam. I svima to deluje opuštajuće. I svi kao pitaju kada ćeš da nam snimiš jedan takav video. Pa mislim se, jer imate toga koliko hoćete. Osim toga nisam ja neki slikar, nešto. Da ja tu sad nešto slikam. Videli ste, pre par godina sam vam snimila video sa mojim slikama. Mislim da se video zvao ono, da li je dosadno na salašu, živeti na salašu. I tad sam vam rekla da ja u principu nisam ni znala da slikam. Jer moje, nisam ni znala da znam da slikam. Mada ovo neko neće nazvati umetnošću, ali eto, meni jeste. Meni je moja kreacija. I I onda, jedan dan, kao je baš bilo tako neko zimsko doba, pa rekao, idem ja da pokušam da vidim ja šta ja tu mogu da napravim, šta umem, a šta ne umem. I sećam se, sad kupila sam jedno platno i tri boje. Crnu, plavu i bilu. I sa tri boje i platno, mislim, četkica. Da, nož sam kupila, nožić, onu špaklicu. I sa time sam ja počela da slikam. I napravim jednu sliku. Mogu kosticu, meni onako bilo sasvim okej. I tako krene moja priča sa slikanjem. Znate, kad jednom shvatite da možete nešto, onda vas tera na sve više. Više i više. I još kad ljudi vas pohvale, to pa to je onda, znate, što god. I tako sam ja onda nekim svojim trenucima, kad mi je dosadno, jel, pošto mi je nikad dosadno, krenula da slikam. I te slike sve stoje kod mene i nam danas. I ima neke sam poklonila, ali često ljudi traže da im prodam. A jako je nezgodno prodati sliku svoju. A naročito te slike koje ste tako pravili, kao da vam ostanu, kao da probate nešto. Te prve slike, sećam se. Pa onda nešto novo probate, pa onda i to vam je lipo. I tako da ja nisam nikad prodala sliku, poklonila jesam, ali nisam prodala. Zato što sam shvatila da mi je, da sam ja to tako slikala za sebe. A kad slikate za sebe, onda to sasvim nešto drugo nego kad slikate komercijalno, onako da prodate nešto, tako.
I ovaj. Sad sam odlučila, pošto je skoro bilo neka, neki rođendan, neka žurka, nešto je bilo. I onda je ovaj, mali Mihajlo, koga znate iz videa, dobio je akrilne boje. Ja sa akrilom do duše nisam nikad slikala, ali ja to on je želao kao da slikamo zajedno. I ja mislim, kako će, ajde, reko sad će, to je isto ko što, kako to može biti teško, znate šta? U nekim stvarima je samo bitno da probate. Nije bitno da li, kakav će biti rezultat, ali kad jednom probate, onda ćete znati da li znate ili ne znate, da li vam to leži ili vam ne leži. I ja probam, bilo to okej, okay, to je neki poluzavršen crtež, jel slika, jel on sam je hteo da nastavi, ja sam uradila kao neku pozadinu i on je sad to dalje slikao. Sa pticama, bubama, šta već da se vole. Ali šta je meni bilo tad zanimljivo? Bilo mi je zanimljivo da, da se bukvalno društvo okupilo i da su svi stali i gledali kako se slika. I ono što svi kažu je kako to gledanje, mislim to isto i ja kad slikam i kad gledam, kako to opušta. Sad ja mislim, pošto nemate više zadruge, nemate više parova, farme, kako se to već sve zove, nisam još nešto upućena. Znači, nemate neke velike zabave. I ono što mogu, mogu da vas ja zabavim slikanjem. Znači, ono što sam htela da izbegnem, sad evo se dešava. I sad ću ja, pored svega ovoga, da budem i vaša buba rusa, je li tako? A divno je to, na primjer, što stvarno kad, kad krenete tako nešto, shvatite da uopšte najveći problem je u nama i što mi se ne usuđujemo nekad da pokušamo. Znate kako deca lako uče strane jezike? Deca uče lako jezike zato što deca nemaju predrasude i ne plaše se poraza kao mi. Mislim da su veliki bojima, nešto ćemo se izblamirati, nešto ovo, nešto ono. Deca ne, deca se igraju, oni se frljaju pojmovima i dok ne nauče, jel? A brzo nauče na taj način. A mi što pazimo i plašimo se, treba mnogo, mnogo, mnogo duže. Tako vam je s ovim slikanjem. Znači, ono što treba je samo da uzmete i da krenete, da radite. Bez nekog straha, bez neke predrasude. Ništa ne može da se desi. Ja ovo što crtam, to vam je ulje na platno. I sad što se ove tehnike tiče, i sa akrilom isto tako, samo malo drugačije. Ovo je dobro zato što vi, ako napravite neku grešku, ili uzmete platno i operete kao tako, i ponovo ga crtate, pošto je taj sklikački materijal jako skup. Ja bi zaista slikala svaki dan, da mogu to sebi da priuštim. Ali ja to kažem, ako je akrilna boja u pitanju s kojom vi slikate,
pred vodom. Najjednostavnije što može. Ako je u pitanju ulje, udana boja, utopite terpentinom. I imate ponovo novi ovaj, novu platnu za slikanje. Znači, nema tu neke velike problematike. Samo mi pravimo problematiku. Sami sebi. Jedina razlika je sad što se tiče ovog slikanja i onog slikanja pre. Što sam ja odlučila, pošto ovo slikam s vama, zajedno, da ja ovu moju sliku nekom je prodam. Znači, ko bude zainteresovan, moći će da je kupi na kraju. Ako se bude svidjelo. Ako se i meni bude svidjelo, ako mi se ne bude svidjelo, možda završi ovo na pranju. Kao neuspjeli pokušaj, ali svaka slika je drugačija i svaka ima svoju priču. Znači, sad sam se tako bazirala, ne slikam za mene, slikam za nekog od vas. Vi ćete moći to da kupite. A od tih novaca, što ću postati jako bogata, jel da? Ću ja lijepo da kupim drugo platno i boje. I onda ću da naslikam još neku sliku. I tako u krug, ja ću dobiti ono što volim da radim. Družit ćemo se. A neko će dobiti i sliku. Kome se svidi, jel tako? I mislim da je to pun pogodak za sve nas. Napišite mi dole u komentarima šta mislite o tome. Da li vam se sviđa prilog? Da li biste kupili sliku? Ostavit ću vam kontakt gdje možete da poručite ovu sliku na kraju, jel? Kad bude gotova. Ako budete zajedni. Inače, ove boje kojim ja slikam su obične boje od Kineza. Nije neki kvalitet, moram da vam priznam. Ali opet, eto, šta mu je, tu mu je. Nije neka ni cena. Tako da, sa time kompenzujem. Kad krenete da slikate, ja bih preporučio nešto staro da obučete. Ako ste brlja kao ja. I nas ne su uvijek nekako izbrljavi. Ne znam kako, ali... Nekad jednostavno umar, upala je to ovdje. Ko je običan papir. I nekad koristim i tacnu neku. U stvari najbolje mi je parče Lexana. To mi nekako se najbolje pokazalo. A sad ovdje nema parče Lexana. Mi se. Tako da sam uzela ovaj papir. U stvari nije to ni običan papir, to vam je... To vam je ovako paleta koju možete da ocijepite, neki masan papir. I ona ovaj... ne propušta boju. A možete da je upotrebljavate i onda kad ste završili, onda ocijepite taj papir. I bacite samo. Nastavite dalje. Ili ako mi treba druge boje neke. Ono što sam vam ja rekla, šta se meni dešava, čisto da ja umočim tu ruku, ovu ruku što držim, umočim tu. I ajde sad, eto ga. I šta ćemo sad?
Zato uzmite lijepo neku staru dilu, što možda se isprlja i sa njime. Kupovanja novog. I onda ste onako slobodni, opušteni. Iako se malo izmrljate što vas briga. Tako. I sad će neko kazati on je odnost. Možda nije. Ali jeste ono što me opušta. I nadam se da će i vas opustiti. Da ćete sad pronaći nekako tu. Ako ništa, bar malo da iskulirate. Da. Da se opustite. Da, kao što kažem, nemate sad nekih velikih zabavnih programa koji su fascinirali masu. Sad ćete morati da se pobrinete na drugi način da se zabavljate. Ovo naravno sarkastično. Pošto ja mislim da nam treba kvalitet programa nekog. Da se posle ne bi kajali što su nam deca poludila kao bez razloga. Ništa nije bez razloga. Ništa ne bira, zato što se ništa ne bira, onda imamo i posledice, jel' tako? Isto mi dole napišete da li ste zainteresovani. Da li vam se svidio kao prvo ovakav video? Ili ovo nisam nikad radila, ali za sve postoji prvi put, jel' tako? I da li biste želeli još više videa na tu temu? Oni što će reći da ovo nije umjetničko delo, odmah kažem, ne morate to pisati. Možete pisati, što vam briga. Evo, već ne znam odakle mi zeleno. Odakle si zeleno stvorila? Još nisam se ni zelenila, Bog zna šta. Što sam tako kažem, da, ovi što ću pisati su mi neka umetnost, slažem se s vama. Ali to je ono što mene čini srećnim. I ako vas opušta, onda šta mi zbriga, da li umetnost ili nije umetnost, tako? Ako vam se bude svidjelo, ako to utvrdimo na kraju, da vam se zaista sviđa ovako nešto, onda ću moći da vam govorim i šta radim i kako radim, i da se vi onda sprimite kući, i uzmete platno jedno, ili šta već želite, i da vi isto sami počnete, ne sami, zajedno ćemo, da probate da naslikate nešto, tako? Zaista je jako jednostavno. Ja mislim da na ovaj način može svako da slika. Vidjet ćete to tako. Ne treba vam neki, Bog zna kakav ni materijal. Ove četkice što se kreće. Sasvim jednostavno možete njih da potrebite. Ali o tom potom reći ću vam. Prvo da vidimo kako će ovaj da prođe deo. Kako će to da upali, tako? I ako to bude dobro, onda
ćemo mi lako zadalje. Pa ćemo se ispričati šta, kako, gde. Šta je bitno, šta nije bitno. Kako ovo, kako ono. Uglavnom, možemo sve zajedno. Mislim, nekog će da kaže, ja Bobros, ja ste Bobros. Znate što sam ja primijetila? Vi tako kad počnete da crtate, slikate, evo kad nas crtate. Kad počnete da slikate, vi nekako uđete u neku zen fazu. I ono vas skroz vas miri i skroz vas umiri i jednostavno počnete ovo mnogo tiše da pričate. Ja ni ovako nisam neki veliki galamčija, ali kad se zadubite, kako bi rekli, nekako se umirite, utišate. I to tako deluje. Na vas i na vašu okolinu. I jednostavno, jednostavno upadnete u tu neku fazu, zen fazu, što bi ja rekla. I odmah vam se prolazu tiša. I odmah nekako razmišljate na neki drugi način. Što je dobro, jer ja u posljednje vrijeme kad radim neki, to mi se čisto dešava. Kada ću da pogledam neke, vidim, na YouTube-u nešto. Što ja uglavnom ne gledam TV, gledam filmove kad mi odgovara, izaberem film i onda ga gledam. A tako na YouTube-u kada gledam nešto sad, to mi je zanimljivo, to bi mogla da pogledam tu temu. Baš bi me prijalo. Kad krenu da galam, kad krenu da seckaju taj video, krene tu sto fika da se dešava. Da se ne znam ja šta tu se, znači, brzom brzinom, što kažu se sve nešto. Znači, secka se video tako da, ono, nema zastoja u rečenici. Neko, bude kao sve jedno ravno onako. Šta li je misao? Ne znam ni šta. Ali onako, ko oni na aukciji kad dođu? Pa ono, licitiraju. Mislim, ne znam čemu to. Ali to meni toliko nervozu stvari. No ja imam neki drugi video, nešto drugo. Nemo što gledati. Luda kuća. Ne znam da li se to vama dešavalo. Ako ja ste, vi ćete mi napisati. Živimo tako ubrzano. I sve mora na brzinu, i sve mora biti pompezno. I sve mora biti, ne znam ja šta. Kako? U čemu to? Meni sve isto nije jasno. Kao da neko proba, kao da neko da vas tera na tu brzinu i na to sva ta dešavanja. Zašto moramo brzo živjeti? To je nekom u cilju izgleda da mi brzo živimo. Brzo živimo, brzo ćemo umriti. Kažemo, tako kad vidim te video, ja odmah preskačem.
A ovo je vidio da hoću da vam pričam glasnije. Mogu da počnem. Ali ne verujem da će se i završiti, jel kažem, ovo delo je toliko neživce, ovo je takav bensedin, da sami uđete u tu zen fazu i da nećete morati. Bila boja najviše odlazi i najviše se koristi. Iz mi nestane bile. Šta god da radim, bile mi usfali. No sam ja možda to tako istripovala da mi treba bila, ali kad mi treba, ako ja sad kažem mi ne treba kad mi treba. Je li tako? Inače, voljela bih da vidite, ne mogu sad da vam okrećem kameru. Jer mi je jako dugo trebalo da je podesim, jer nema ovdje ni osvjetljenje, ni ništa dobro. A napolje je oblačan dan. Tako da koristim ovo prirodno svjetlo. Ali, treba da vidite kako sve životinje spavaju. U stvari, ono ga Srećko sad odao, mi je vjerojatno gladan. Vjerojatno se jede, kao i obično. A koji kerovi? Oni su polegali i ne čuju se. Niti žele napolje. Znači, nema ih, ne postoje. Šta slikam? Slikam, naravno. Malo prirode. Malo neba. Malo vode. Malo planine. Nisam od onih koji su eksperti za neko sad veliko slikanje. Ovo sam probala, ovo mi ide. I eto, to ćemo crtati. To je slika. Idemo dalje. Šta ćemo i kako ćemo dalje, to možemo. Odlučimo. Da razmišljam o tome, između ostalog, nastavim ovu moju veliku glavuđu tu ispred. Da ne zaklonim ramu. Ne možda nismo vidjeli. Nestaši sa četkica. Moram da imam s čim ću da crtam.
Što mi je nastalo? Zato što sam brlja. I zato što mislim da ću slikati sutra i preko sutra. I onda ostavim četkice, ne ostavim lepu terpentinu. Nego ja ostavim tako. Da se osuše, jel? I onda sam osuše. I u koče. I ja onda nemam četkicu. I šta ćemo sad? Kupimo nove četkice. Dobra, četkice nisu tako skupe. Ali opet. Kako se to u školi zove? Briga o materijalu, ili tako? Šta ćemo dalje? Dalje ćemo na rum. Da zabrljavimo još malo te prirode. Prirode i društva. Recimo ovako. To je dobro voda fada. Voda fada. Stavite tu nešto. Nakon zbivanje. Ne znam nije šta ćemo. Ono ćemo kojega krenete da slikate onda. Što kažu, to je vaš svet. Sve moguće. I onda vi pravite u vašem svijetu što vam odgovara, ili tako? Kao što ja volim da kažem, kad kuvamo, vaša kuhinja, vaše pravilo, ili tako? Tako i ovdje. Vaša slika, vaša pravila, šta da pri. Možete sve da napravite i da nikom ne odgovarate zato što je to vaš svijet i u vašem svijetu sve moguće i vi ga kreirate onako kako želite i ako neko kaže ne može drvo da bude ljubičasto. Kod vas je to baš može. Zato što tako vi želite. Ispade mi nožik. Kako sad da se ne umažem? Ne samo sada da ne umažem. Ne umažem po kuće. I pločice. I sve živo. Sve živo zabrljali. Što mi rika? Možno mi nam rebi, pa i kad kuvate, izberate. Da se razumemo. I onda imate svakaki događaja. Sve sto spremi, sve sto počisti. Nešto teže, nešto lakše. Možno da vam boli. I da ste uživali, da ste se opustili. I da tu imate šta ja znam. Čemu da se radujete? Čime da se hvalite? Pa se neko dođe kod vas kući pa kaže jo, što je volio to. Da, tu sam ja slikala. I onda oni kao nešto ne veruju. I onda vi napravite još jednu sliku i onda sam i onako baš. Baš mi se svidi, jel tako? Budete ponosni na samog sebe. Kako sam uspjela slikam.
Pa vidite, to ste mi teško. Ima neće biti drago. Slikamo zajedno, da se družimo zajedno. Na ovaj način. Sad ja ovaj video snimam u cuku. Bez montaža. Evo, sad htjela da izleti mi paleta, pa sam je zadržala. I onda se pitamo otkud, jel da? Znači, bez montaže. Bez prekidanja. Mogu da prekinem jedino ako mi neko zove telefonom. Gledam se da sad se nešto kunjaju i spavaju i da im nije baš ni do zvanja. Tako da ćemo biti mirni što se toga tiče. Vidjet ćemo. Pored ovog vodopada da stavimo neko malo travice. Sad ćemo da idemo dalje. S malo većim drvima. Jel tako? Malo veće drva. Šta ćemo da napravimo od veće drva? Da napravimo onaj klasičan, onaj... ono jelku. Jel, što je kod babike. Na većini. Većini slika. Jednu jelkicu. Sad ovaj moj jadni štafelaj. Ne verujem da će da izdrži ovo tapkanje. Možda i hoće. Da vidimo dakle ova jelka ide. Imate vi tu mnogo stvari za odluku kad pravite ovako ove slike. Što mislite vi da je to lako kreirati vaš svijet? Pa nije lako. Morate tu da odlučujete o 100 stvari. Moja paleta na kraju crtanja izgleda uvijek kao jedna boja. Stvarno ne znam kako će se ovo vidjeti kod vas. Živo me zanima kako će to izgledati. Ali možda ovaj... Možda da iskoristim neke... svetlije boje kako bi ovaj moglo bolje da dođe do vas. Ali vidjet ćemo to potom. Ovo je ovako test. Tako? Za nešto drugo, za nešto više. Za neke nove poduhvate. Nećemo slikati. Ovdje je deo najnezgodniji kod samog platna. Tu se posveđam.
Stendaj. Možda ćemo u tebe napravimo jedno drvo. Jedno onako malo veće drvo. Koje odraste na samoj ovoj obali. Ne znam, ne razumem se baš, jako volim da se slikam drveće. To mi je ono, to mi se desilo još kad sam bila mala. Negdje kod učiteljice se sećam da je bilo. I onda smo trebali da crtamo neka drveća. I ja sam onda skontala da svako to drvo ima te grane. I počela da crtam drvo sa granama. Onako, znate kako idu grane. I učiteljicu to oduševilo. I ona je mene pohvalila. I moj rad je bio izložen. I jao, kakva je to sreća bilo. Pa vi nemate pojma. To znači jako. Ja sam nikad nisam znala da slikam. Ili crtam, kako smo mi to onda zvali. Odjednom, moj rad izložen. I mene učiteljica hvali zbog toga. I deca dolaze da gledaju. I sjećam se kako mene onda bilo smišno, što su oni kao gledali kod mene i ovaj, crtali svoje. A to ni ništa ne ličilo. Po mom, ono, stručno mišljenje, onda sam ja mislila sam ja stručnjak za drva. I ove grane koje smo slikali. I one, ovako, znate kako idu grane, samo da ja nađem poručetkicu. Kako smo slikali te grane, jel? To kod njih neke bile neke kuke i motike. Ne znam, nešto im je čudno bilo. Nešto su puno zakovrtali, nešto su pravili neke krivulje. I kako to meni bilo smišno i kao, jao, pa kako ne znate, znate. Jako sam bila bitna, je? Od tada se javila ta moja ljubav prema crtanju drveća. Što bi jedan rekao, moj poznanik, to je baš dobro idu ta rđava drva. A to je mislio na ona, suva drva. Faktički samo te grane. Da je jedan danas jako volim da crtam drveće. To tako me smiruje. Ja bi na kraju krajeva čitavo nebo i šarilo drveće. Ali nećemo, to onda ćemo zakriti oblake, jel da? Treba je koji oblak da se vidi. Vidite kako to opušta, kako to pretvorimo onako zen, modus. Na kraju kraja možete da slikate šta hoćete i kako hoćete i da niko ne zna ništa da vam kaže, jel to je vaš cvijet. Znate šta, malo kad vas kad budete ozbiljni umetnici, to je kad nacrtate više od dvije slike.
Onda mi posle više ljudi neće ništa ne govoriti, jel ovo, i onda su kao impresionirani vašem, vi ste sad već renovirani neko. Tako da onda vas nije ni briga šta se dešava i kako se dešava. Neka je krava onda ako crtate prirodu, zato se ja i odlučim za prirodu, a ne za portrete ili za ne dajte Bože životinje. Životinje mi samo idu kao karikature. Zato što u prirodi sve moguće, sve dozvoljeno. I niko tu nema što da vam prigovori, jel te? Da li ova grana kriva ili nije, samo zna majka priroda. Da li je... Hoćete imati ove... Ako se odlučite za slikanje, imat ćete stvari poput ove, toga da se ne razumete drveće, baš kao ja, i onda ove... Krenete da slikate nešto i naslikate, ne znam, drvo tako, kako je drvo. I ove... Naslikate drugo drvo, do kome je, recimo, lišće žuto. I onda neko dođe kao... Pa kako je sad lišće žuto to kad je ovo, ne znam, nije mu vegetacije. Epa! Šta da vam kažem? Nije. Kod mene jeste. Kod vas jeste. Šta se briga? No tako? Moguće, moguće sve. Sve moguće. Zašto da ne? Svetla ovom drvetu našem ovde. Znate sve što je u prirodi, ima i svetlo i tamo. I zato je najveća greška kad počnemo da slikamo ili kad pokušamo da slikamo. Zašto opalimo sve u jednu boju. Ili nam se svidi nešto, pa ne možemo da prestanemo. I najviše
Meni najveći problem je znati kad. Kad si završio? Ja uvijek mogu nešto. I sad imam slike koje sam slikala pred 2, 3, 5 godina, najbitno. I dođem u situaciju da mi dođe da doslikam nešto. Kao da bi baš moglo biti to i to. Ne potrebno. Ne. To samo što ne možete da stanete. Sa vašim doslikavanjem. Da vidimo šta ćemo još. Još ćemo da napravimo malo travice ovdje. Da nam je naš časov. Kod drveća u šumi, pa to nije. Ono. Tu ćemo nam spraviti jedno ovako na dvije vode. Što bi rekla. Sa dva kraka. Jedno drvo. Staro. Koja tu već ko zna od kada Marije Terezije. Marina zemlja. I napravit ćemo tu drvce da ne bude tu da ne bude. Vidjet ćemo još kako ćemo i šta ćemo. Možda. Sad vam kažem ovo, kad krenete jednom da slikate, ostvaruju se nove vidici pred vama. Znači sad kad budete uzeli da slikate, posle toga izađete napolje, krenete u prirodu, pa vam će biti sve interesantno. Vi ćete drugačije gledati na nebo, na ljude, na drveće, na šumu. Znači više nije trava samo trava, nego ćete vidjeti tačno kako trava raste, kako se grupiše, kako je gdje koje brdašce, kakav cvjetak ima u travi, šta bi mogli da iskoristite. Znači, bukvalno će vam se otvoriti oči. Kako ko želi. Znam da većina neće se usuditi da krene u avanturu. Ali grešite. Grešite zato što svako može da zna crta. To uopšte nije komplikovano. To su stvari iz prirode. Stvari svakodnevno su nam to. Samo mi sad žurimo i jurimo i prestali smo da obraćamo pažnju na te stvari i mi više ne vidimo da postoje drveće. Drveće za nas je nešto kao dekoracija na koju više ne obraćamo pažnju, koja je davnim dana tu postavljena. Neko došao po meto i kao been there.
ali vidjet ćete ako se odlučite da slikate, onda će to biti skroz druga stvar. Onda će vam se oči otvoriti i vidjet ćete ono što ne vidite danas. Što je dobra stvar. Što je veoma, veoma dobra stvar. Naučit ćete da živite u trenutku i naučit ćete da nije sve onako kao što mislite da jeste. I da postoje mnogo, mnogo, mnogo više drugih stvari koje čovjeka možda usreće. A čovjek neće da ih vidi. A treba da ih vidi. Samo žurimo, jurimo, sve na dohvat ruke, sve na telefonu. Uopšte ne treba da gledamo napolje, šta će mi gledati sad na ulicu ili kad šetimo, šta će mi gledati ovako, mi smo budale, tako. Ne, mi gledamo telefon, telefon je ono što sve piše tamo, sva šta ima u telefonu, tako. I šta ćete vi sad nešto drugo izmišljati, ko vam se gleda drvo, pa ukucat ćete u Google drvo, pa ćete onda naći, jel? I gledat ćete drvo. Znači da se ide u park da gledate drvo. Dobro, ja sam opet sad sarkastična, ali tako. Što baš nije lijepo od mene. Ali shvatite poentu priče. Shvatite što želim da vam kažem. Želim da vam kažem, smo prestali da gledamo oko sebe. Nažalost. Ne znam jak da gledamo, ali ne gledamo više oko sebe. Sve postoje neki lakši put. A da bi lakši put i bolji put. I da li na kraju krajeva uopšte to lakši put. Vidiš što zvučim baš kao filozof neki. Pokušavam da vam nešto kažem, da vas ne uvredim, znate. I onda tako biram riječi i izbiram one najgore. A sve u silu toga da vas podstaknem da uzmete četkicu u ruke. I da krenete da slikate nešto. Nećete se pokajati kad vam ja kažem. Ne mora ovo satima da traje. Možete skarabučiti na brzinu. Znate da ja volim to sve nekako skarabuč. I kad se kuva i kad se... Ne, možda ćemo ovdje malo... Malo sinke da bacimo. Malo podrite. Koje ovo drvo neko će mi vidjeti, nema pojma. To je moje drvo. Drvo iz moje mašte. Iz mog svijeta. Gde raste, kod mene raste. Šta bi ja voljela da uradim ovdje? Ja bih ovdje voljela da, recimo, ne znam, kako meni priroda bez sveća? To tako? Ja bi tu možda neko sveća. Gdje da utaknemo cvijeće? Moramo da nađemo mjesto. Za cvijeće.
ćemo ovo će nam biti cvetno drvo. I tu ćemo da stavimo cvijeće. Tu neka kao japanska trešnja, zato nam Japanci uvijek vole te tako neke. Neko drvo što ima neke ruze cvetove. Znači, ja sad mislim da trešnja uopšte nije. Roze cvetove, nego bele, a da preskva recimo ima roze cvetove. Tu slobodno isto napišete dole. Šta sam pogrešila, šta nisam pogrešila. Šta ima? Bila cvetova što nema. To je stroza. I naravno opet mi nestalo bile boje. Bile boje mi treba uvijek na tonu. Moram malo da posvjetlimo. Cvjetiće. Bum, bum, bum. I bili. Tako da imamo i ruzi i bili. I svakake modela. Što da odpada, koja je latica, ali tako. Naravno. Može da se desi. Listiće da rasporedimo lepše. I to je obično ova četkica što farbate vrata s njom. Ne kažem, kad imate prave stvari u roku, to je mnogo lakše, bolje i ideale. Ja za sad nisam imala prave stvari što se slikanja tiče. Nego ako pomoću štapa i kanapa i kad jednom naučite da crtite. Onda lako s drugim stvarima naučiti, ili tako? Na kraju krajeva, najbitnija stvar je da vi uživate u onom što radite. I da je to posao. I što se mene tiče, ova slika sad završena. I sad ću da vam pokažem izbliza.
Redi da ovaj, podpalim ugljen, podpalim svetlo. I evo izbliza kako to sad izgleda. Inače slika je ulje na platnu. 40 puta 40. I kad je uramite, ćete jednu lipu veliku sliku. Naravno još će potpisati. I ja sam mislila da to bude neka simbolična cena od 10.000 dinara. Pa ko želi, neka me kontaktira. Može preko Facebooka, može ovde, može na mail. A potrudit ćemo se da nađemo i neki broj telefona. Znači, slika broj 1. I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.